i krofne i lepe. A dužno da napravi banalice. Čekao je krofne. Samo da kažemo gazdi da kao što nalaže običaj i pravilo ove igre, pošto smo održali sastanak, da bi ti kao gazda sad u stvari trebalo da Macine reči zvanično preneseš zadruzi, da mi tražimo ono što je Maca rekao, da je ti kao gazda to ozvaničiš. Da, znači, zaista, ako je to prvo, ako ne, ako je to učestalo i normalna pojava, ako se može nazvati normalnom, onda se ja, mislim, ne treba to, ali da vidimo šta je, da razlučimo svi između sebe šta je okej, šta je ono, šta nam ne treba. Tražimo od zadruge pismo. Da. Kaži. Poznato da su oni već imali neki montirani sastanak i su također propao. Oni su vidjeli da sam ja imao 2 ovako dobra udara visokog pritiska zbog njih. Kad oni mene napadaju, da ja treba da samo dižem pritisak, da akumuliram i da onda padnem ili šlogiran ili mrtav. Neću ja više dozvoliti da me oni iskompromituju, da me dovode u situaciju kao intelektualca da ja govorim njihovim jezikom, igram sam protiv svih njih. Mislim da je Maci potreban psihoterapija. On je svim silama rešio da mene na neki način protera odavde. 2 mjeseca je lenštario, pokazivao srednji prst zadruzi, psovao psovih usta, piša okolo kuće, to kod nas na selu, kad sam bio mali, su samo slepci i ludaci radili. Kad ja kosim, on, daj meni malo. I kad ja tamo poginem, napravim žuljana kod Rukavlića, kosili smo zajedno. Kad šišam ovce, ja se ubijem tamo jednom rukom, ušišam 2 ovce, on drži za noge, šišali smo zajedno. I ja sam ga bio eliminisao i onda sam, moja duša je takva, ja praštam. Međutim, on mi se privukao ponovo na kvarnjaka, te sarajevske šibicarske fazone da mi prodaje, možda sam rekao pokajao. Međutim, čovjek, ja, predinfarktno stanje, on mi ironično, on misli da ga ja nisam provalio i pročito, ironično me pita, a bolje ti, čim jedeš? On je takav, ona je jedna neuredna, evo, vidite vi ovu kozu, neurednija, vidite kako uredna. A Macu kad pogledate, to je katastrofa. Mogu sve da mu kažem, mogu da mu pretim, ne smijem da ga udarim, mogu i da ga izudaram kad izem napolje, a zato je nadležan sud, zatvor, kazna, sve se može. Sa njima nema razgovora do kraja serijala. Dokle sam ja ovdje, vidjeli su po mom radu i angažovanju da sam jači od svih, isterat me neće. Oni samo može Vrhovni sud, naš narod i publika. Ti si naš car. Šta? Ti si naš car. Ja sam vaš... Eva iz srca mora.